Prema najnovijim merama vlade Srbije koje su stupile na snagu u petak, radno vreme svih pijaca u Srbiji je od 6 do 15 časova. Na niškim pijacama važe posebne mere zaštite od koronavirusa koje je doneo gradski štab za vanredne situacije. Prodavci na Zelenoj tvrđavskoj pijaci preduzeli su sve što je u njihovoj moći kako bi zaštitili i sebe i kupce. Poštuju i kupci i mi. Masku mora da imamo, približavanje nema, ne damo rukama da diraju robu i tako. Da perem ruke, dezinfikujem. Kada vidim mušteru bez maske, ja ne želim da ga služim, da ga kažem pošteno. Ja sam u godine i ne znam ni šta je, odakle i kako je. Pa ništa, samo da ne pipa rukama i to je jednu distanciju, ništa više. A mere zaštite poštuju i sami kupci. Robu ne diraju, već čekaju da ih prodavac usluži. Poštujemo sve. Bar mi stari poštujemo sve. I gledam moji kolege, koleginice i tako dalje. Čujemo se, svi poštuju. Mlađi manje poštuju i tako dalje. Obavezno. Mi smo matori pa se plašimo. Kako se čini, gužva danas nije? Nije gužva ni u gradu, ni na pijaci, nema nigde gužve. Mislim, poštuje narod ovo. Ali prodavci kažu da je prodaja pala i da kupaca nema čak ni vikendom kada je ovde znalo da bude i tekako gužva. Oni poštuju, gospođo, to je upravo ste, nego nema ih, sede kući. Vidite situacija kakva, ja sam ovdje 37 godine. Slabo ide u odnosu na ranije kad nije bila korona. Evo ja se plašim, imam male unuke, ne smem da dolazim, samo subota i nedelje i to na strah. Menjam već treću masku. Mere zaštite na pijacama ostaju da važe do daljnjeg, a u Nišu je na snazi još uvek vanredna situacija koja je uvedena sredinom prošlog meseca.